Pa ćao. Prošlo je dosta vremena od kako sam snimio neki duži klip. Jednostavno, prebacio sam se na totalno u glavi, na snimanje intervjua sa javnim ličnostima i na ceo taj koncept jedno pitanje previše. I moram da priznam da to ide vrlo solidno. Pre svega sam zahvalan svim onim ljudima koji su našli vremena i uopšte pristali da meni daju bilo kakvu izjavu. U početku sam zaista bio vrlo skeptičan po tom pitanju i pričao sam već o tome. Sada već radim bukvalno sa pola mozga. Radim na autopilotu, upadam ljudima u DM, pitam da li žele da učestvuju u ovoj igri. Ne mogu nikako drugačije da nazovem nego igrom, jer je krenulo bukvalno ispred nje. I naravno, pošaljem pitanje. Ono što sam zanemario zapravo jeste dugačka forma, a postoji par klipova, naravno, i sa dugačkom formom, koji jednostavno još uvek nisu prošli, još uvek ih algoritam nije pogurao i to mi stvara određeni problem. Ne sad nešto wow problem, ali problem svakako. Evo ga, prošli su koliko? 4 meseca od monetizacije i vraćanja YouTube kanala i svega onoga što mi je bilo oduzeto pre više od 11 godina. I moram da primetim da dosta ljudi odustane. Nažalost, mi smo ovde u ovoj zemlji navikli da idemo linijom manjeg otpora bilo šta kad je u pitanju. Ja, baš zbog toga što sam ovo čekao jako dugo, nemam pravo da odustanem. Bukvalno nemam pravo da odustanem, jer bi pljunuo na sve ono zašto sam se borio poslednjih 10 plus godina. I zato sam ubeđen da će ovaj kanal opstati, da će uspeti, jer nemam pravo da ne uspem. Drago mi je što iz meseca u mesec sve više ljudi prati kanal. I, kažem, zaista sam zahvalan svim javnim ličnostima koje su našle za shodno da učestvuju u jedno pitanje previše. Kako će izgledati ceo koncept i o čemu ću sve pričati, imam donekle ideju. Ali mi tu treba i pomoć, naravno, ljudi koji prate ovaj kanal sa vašim sugestijama, šta biste voljeli, o čemu da pričam. Trudit ću se da pričam o stvarima o kojima barem znam nešto, jer puno puta sam rekao, nisu opasni ljudi koji ne znaju ništa, opasni su ljudi sa poluznanjem i sa poluinformacijama i zaista se trudim, ne kažem da mi uspeva svaki put, daleko od toga, ali se stvarno trudim da ne budem, što bi rekao Dex, taj lik. Ako primetite razliku u zvuku spram dosadašnjih klipova, i to bi vas isto molio da mi napišete u komentarima da li je bolji, da li je gori zvuk, da li čujete bilo kakvu promenu i naravno zapratite ovaj kanal. To bi za sada bilo to od mene. Nisam puno rekao sam malo, ali glupavo, tako da, eto, nema na čemu.